Zdravo. Zdravo. Ja, da kažem, dragi gledalci, nije više zanimljivo. To je fora, to je moja prije. Za mene, šta je važno je šetnje. Evo, crkva. Pod navodnicima, da, ja pričam o crkvu. Šta je fora tu? Sa druge strane sam teo da kažem. Idem da slušam violinu i da pravim pauzu, takozvanu sladoled pauzu. I ti ga praviš. Slušaš malo jezike, sve, koliko ih ima, a ima ih puno. Da neke čak ne znam ali koji su, ali nije ni važno. Turističko mesto, automatski ima turisti sa svih strana. Prema tome, zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo. Bravo, Frau Elza. Frau Elza.